I reč je postala telo i nastanila se među nama. I mi smo gledali njenu slavu, slavu jedinorođenoga od Oca, punog milosti i istine. Jer zakon je dat preko Mojsija, a milost i istina došli su preko Isusa Hrista. Ali dolazi čas, i već je tu, kada će se istinski klanjaoci klanjati Ocu u duhu i istini, jer Otac baš takve klanjaoce želi. Bog je duh i oni koji mu se klanjaju, u duhu i istini treba da mu se klanjaju. Isus reče Judejima koji su u njega poverovali: Ako se držite moga učenja, zaista ste moji učenici. Saznaćete istinu i istina će vas osloboditi. A Isus im reče: Kad bi Bog bio vaš otac, vi biste me voleli, jer ja sam došao od Boga i sad sam ovde. Nisam došao sam od sebe, nego me je On poslao. Zašto ne razumete šta vam govorim? Zato što ne možete da čujete moju reč. Vi ste od oca đavola i hoćete da ispunjavate želje svoga oca. On je čovekoubica od početka i nije se držao istine, jer u njemu nema istine. Kad govori laži, govori ono što mu je svojstveno, jer je lažov i otac laži. A meni, zato što vam govorim istinu, ne verujete. Gospode, reče mu Toma, a ne znamo kuda ideš. A kako možemo da znamo put? Ja sam put, istina i život, odgovori Isus. Niko ne dolazi ka Ocu osim kroz mene. Da poznajete mene, poznavali biste i moga Oca. Oca ga i poznajete i vidjeli ste ga. Ako me volite, držat ćete se mojih zapovesti. A ja ću umoliti Oca i On će vam dati drugog pomagača, da bude sa vama doveka, duha istine, koga svet ne može da primi, jer ga ne vidi i ne poznaje. Vi ga poznajete, jer boravi sa vama i bit će u vama. A kad dođe pomagač, koga ću vam poslati od Oca, duh istine koji izlazi od Oca, on će za mene svedočiti. Još bih mnogo toga imao da vam kažem, ali to sada ne biste mogli da podnesete. Ali kada dođe On, duh istine, uputit će vas u svu istinu. On neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti ono što čuje i najaviti vam ono što dolazi. Osveštaj ih istinom. Tvoja reč je istina. Tada mu Pilat reče: Dakle, ipak si car? A Isus odgovori: Tako je kao što kažeš. Car sam. Ja sam se za ovo rodio i za ovo došao na svet, da svedočim za istinu. Kogod je od istine, sluša moj glas. Šta je istina? Reče mu Pilat. Kad je to rekao, Pilat opet izađe pred Judeje pa im reče: Ne nalazi mu nikakvu krivicu. Pošto ste poslušnošću istini očistili svoju dušu za nelicemerno bratoljublje, iz svega srca volite jedan drugoga, jer vi niste ponovo rođeni iz raspadljivog semena, nego iz neraspadljivog, živom i postojanom Božjom rečju, jer svaki čovek je kao trava i sva njegova slava kao poljski cvet. Trava se osuši i cvet otpadne, ali reč Gospodnja ostaje doveka, a ta reč je evanđelje koje vam je objavljeno. Ako tvrdimo da nemamo greha, sami sebe zavaravamo i u nama nema istine. Ako priznajemo svoje grehe, on je veran i pravedan
i oprostit će nam grehe i očistiti nas od svake nepravednosti. Ako tvrdimo da nismo zgrešili, činimo ga lažljivcem i njegove reči nema u nama. Onaj ko kaže, upoznao sam ga, a ne drži se njegovih zapovesti, lažljivac je i u njemu nema istine. A ko se drži njegove reči, u njemu je Božja ljubav zaista stigla do savršenstva. Po tome znamo da smo u njemu. Ko govori da živi u njemu, dužan je da živi onako kako je on živeo. A što se vas tiče, pomazanje koje ste od njega primili ostaje u vama i nema potrebe da vas neko uči, nego kao što vas njegovo pomazanje uči o svemu, a istinito je, nije laž, tako i vi ostanite u njemu kako vas je ono naučilo. Ko ima dobra ovoga sveta i gleda svoga brata kako oskudeva, pa se na njega ne sažali, kako može Božja ljubav da ostane u njemu? Dečice, ne volimo rečju i jezikom, nego delima i istinom. Mi znamo da smo od Boga, a da je ceo svet u vlasti zloga. A znamo i da je Sin Božji došao i dao nam razumevanje da spoznamo istinitoga. I mi jesmo u istinitome, u njegovom Sinu Isusu Hristu. On je istiniti Bog i večni život. Starešina izabranoj gospođi i njenoj deci koju volim u istini, i ne samo ja, nego i svi koji su upoznali istinu, zbog istine koja živi u nama i koja će s nama biti doveka, milost, milosrđe i mir od Boga Oca i od Isusa Hrista, Očevog Sina, bit će s nama u istini i ljubavi. Mnogo sam se obradovao što sam među tvojom decom našao neke koji žive u skladu sa istinom, baš kao što smo primili zapovest od Oca. Za mene nema veće radosti nego kada čujem da moja deca žive u istini. Svaki dobar dar i svaki savršen poklon dolazi sa neba. Od Oca svetlosti, koji se ne menja kao varljiva senka. On je odlučio da nas rodi rečju istine, da budemo neka vrsta prvine njegovih stvorenja. Sa neba se otkriva Božji gnev protiv svake bezbožnosti i nepravednosti ljudi, koji svojom nepravednošću sputavaju istinu. Očistite se od starog kvasca, da budete novo testo, bez kvasca, kakvi i jeste. Jer već je žrtvovano naše pashalno jagnje, Hristos. Zato praznujmo, ali ne sa starim kvascem, niti sa kvascem zloće i pokvarenosti, nego sa beskvasnim hlebom iskrenosti i istine. Stoga, pošto ovu službu imamo po Božjem milosrđu, ne posustajemo, nego odrekli smo se sramnih tajni, ne koristimo se lukavstvom i ne izvrćemo Božju reč, već se objavljujući istinu preporučujemo savesti svakog čoveka pred Bogom. Pa, ako je naše evanđelje i zastrto velom, zastrto je za one koji propadaju. Njima je Bog ovoga sveta zaslepio neverničku pamet, da ne vide svetlost evanđelja o slavi Hrista, koji je Božja slika. Nego, držeći se istine u ljubavi, u svemu ćemo izrasti u njega koji je glava, u Hrista. On čini da celo telo, povezano i ujedinjeno svakim podupirućim zglobom, raste i izgrađuje se u ljubavi srazmerno delotvornosti svakog pojedinog dela. Zato odbacite laž i neka svako svome bližnjem govori istinu.
jer smo jedan drugom udovi. Jer nekada ste bili tama, a sada ste svetlost u Gospodu. Živite kao deca svetlosti, jer plod svetlosti je u svakoj dobroti, pravednosti i istini, prosuđujući šta je Gospodu milo. Nemajte udela u jalovim delima tame, nego ih radije razobličavajte. Na kraju, jačajte u Gospodu i u njegovoj silnoj snazi. Obucite svu Božju opremu, da možete da odolite đavoljim lukavstvima, jer naša borba nije protiv krvi i mesa, već protiv poglavarstava, protiv vlasti, protiv vladara ovog mračnog sveta i protiv zlih duhovnih sila na nebesima. Zato uzmite svu Božju opremu, da možete da se oduprete na dan zla i, kada sve izvršite, da se održite. Držite se dakle. Opašite bedra istinom. Obucite oklop pravednosti, na noge obujte spremnost koja dolazi od evanđelja mira. Povrh svega uzmite štit vere kojim ćete moći da ugasite sve plamene strele zloga. Uzmite i kacigu spasenja i mač duha koji je Božja reč. A dolazak bezakonika biće u skladu sa sataninim delovanjem, praćen svakom vrstom lažnih dela sile, znamenja i čuda, i sa svakom nepravdom koja zavodi one koji propadaju, jer su odbili da vole istinu i da se tako spasu. Zato im Bog šalje delotvornu zabludu, da poveruju laži, da budu osuđeni svi koji nisu poverovali istini, nego su se opredelili za nepravdu. A mi smo uvek dužni da zahvaljujemo za vas, braćo, koju Gospod voli, jer vas je Bog od početka izabrao da se spasete tako što će vas Duh učiniti svetima i verom u istinu. Isus Hristos je isti i juče i danas i doveka. Potrudi se da pokažeš da si prekaljen pred Bogom, radnik koji nema čega da se stidi, koji ispravno postupa sa rečju istine. Jer doći će vreme kada ljudi neće podnositi ispravno učenje, nego će, u skladu sa svojim požudama, sebi nagomilavati učitelje da im govore ono što prija njihovim ušima, pa će uši okrenuti od istine i prikloniti se izmišljotinama.